Znači, pobednik ne mora da znači da je najbolji, to je već dokazano. Mira Škorić je žena sa kojom malo ko sme da se pokači. I ume često da napravi haos na snimanju Zvezda Granda. Vežem se zato što su, zato što deca pevaju sjajno, daju maksimum. I onda kad žiri nepravedno, ono, ne da glas, ja budem na snimanjima vrlo često i onda bukvalno dođe i do prekidanja snimanja. Popović poludi, mislim, a ne može mi ništa normalno. Ona je već stalan član ekipe Jelene Karleuše, koju izuzetno voli. Jelena je pre svega veliki prijatelj. Jelena je neko ko, možda je neko ne razume, ali onaj ko je poznaje, znaju da je ona jedan veliki čovek i ja je obožavam. Pomažeš li ove godine u sezoni? Kako da ne, ja sam isto u timu i imamo zaista brutalnu, mnogo jaku ekipu pevača, tako da mislim da idemo ka finalu i ka pobedi, sigurno. Inače, Mira Škorić kaže da regularnih festivala više ne. Ja nisam pobedila ni na jednom festivalu, bre, u životu. A pesme su mi, ne znam, hitovi i traže se i tako dalje. Dobijala sam nagrade za interpretaciju, to niko nije mogao da mi ospori. Znači, za interpretaciju, ali kao za pesmu, nikada ni na jednom festivalu. Nijedan festival ništa nije regularno u ovoj zemlji. Nijedan muzički festival. Možda nekada Mesa. To je bilo 86.